Reforma obrazovanja počela je pre 3 godine, ali i dalje se mnogo toga radi u hodu. Kakav je plan za sledeću godinu? 7 časova svakog dana imaće srednjoškolci kako bi savladali gradivo i 17 predmeta. Od iduće godine imaće i 6 novih izbornih programa, od kojih će birati 2. Što se tiče izbornih predmeta, mi ne znamo šta deci ni da ponudimo, jer mi nemamo program. Mi njima kažemo kako se ti predmeti zovu i šta bi otprilike to trebalo da bude, jer mi nemamo crno na belo šta je to. A onda oni na osnovu tih naših objašnjenja zapravo biraju šta bi. I to se svodi na to da oni imaju 7 časova dnevno, što je apsolutno previše, ogromno gradivo, pritom se ti predmeti brojčano ocenjuju, znači to njima utiče na prosek. Reforma obrazovanja počela je pre 3 godine, ali i dalje se mnogo toga radi u hodu. Ono što je sada važno jeste da jedan program sadrži pre svega standard i ishod. A ishod u stvari omogućava nastavnicima ne da decu samo nauče, odnosno prenose znanje, već prosto pokušava da napravi mogućnost za nastajanje znanja, jer danas učenici se spremaju za zanimanje koje mi prosto ne znamo ni da li će biti. Samim tim da je funkcionalno razmišljanje bitnije nego samo prelazak određenih tema i područja rada. To je u stvari nova koncepcija obrazovanja. U većini gimnazija nema dovoljno prostora za projektnu nastavu u manjim grupama. Mogu reći da je direktorima prava noćna mora sada da organizuju tolike grupe, jer veliki broj predmeta koji se ranije nisu delili na grupe, gde nije ranije bilo vežbi, sada su uvedene vežbe. I onda sve to organizovati, plus kada uključite izborne pakete koji će od 3. razreda, gde će nedeljni fond časova biti 2, organizacija nastave nije uopšte jednostavan zahtev za svakog direktora. Fotokopirane lekcije, preporučena literatura, nedostatak udžbenika i dalje otežavaju posao i đacima i nastavnicima. Po zakonu, izdavačke kuće imaju 150 dana od donošenja novog programa da naprave udžbenik kako bi se našao u katalogu za narednu školsku godinu.